Pa ćao bre ljudi, s vama je Alex Gamer i danas snimamo Factions pranje kuće, epizode druga. Ovo sam počeo zato što, mislim, krenuo sam da snimam epizodu i onda je moja sestra upala u klip. Sad ćemo samo da nastavimo pranje kuće. Evo tu naš Mirko. Ja, kamen mi nestao. Ovdje će malo biti dosadnije, zato što gledamo. Ajde mi... Nervira ovaj Mirko. Pojavi se tu i onda... Evo, gledaj smo to. Kako se čini ovo? Oni se... Ne lepo. Ajde, sad ćemo malo lepše. Tako. Tako. Sad mogu... Samo vam to pravim kraj. Ovo ćemo staviti ovako da. Ovo isto. Stavim samo za Mirka. Kupaj. Biće ovo duga epizoda. Eno ga dole. Ja stavim ovoliko visoko. Lag. Samo malo. I evo nas nazad nastavljamo sa pranjom kuću. Ovo tu smo uradili. Sad ćemo ovo ovako. U sljedećoj epizodi će biti dovršena kuća. Ne znam sad da je Mirko, ali evo. Greška. Gdje si Mirko? Šta radiš? Šta radiš Mirko? Fat. Ja sam najviše, tako? Ti. Ne. Mislim da ne, nismo uradili sve. Ljudi, znači ovdje će biti vrata, samo da ih napravim. Ne. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem delu kad završavamo kuću.